Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Poštovani gledaoci, ovoga puta vas vodimo na jednu premijeru. I to kakvu! Domaćinstvo porodice Tošić, smešteno iznad Zavojskog jezera u staroplaninskom selu Pokrevenik, otvorilo je vrata turistima seoskog turizma. Ekipa naše emisije je stigla kao prvi gost i zabeležila dragocene trenutke početka poslovanja. Verujemo još jednog bisera ruralnog turizma Stare planine, koje vam sa zadovoljstvom predstavljamo u današnjoj epizodi. Uživajte! Za one koji dolaze iz Beograda do domaćinstva Tošić, najbrže se stiže autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja Pirot-Zapad. Dalje pratite oznaku ka centru Pirota, sve do označenog skretanja ulevo za kameno selo Gostuša. Sledi 16 km vožnje sa 3 skretanja ulevo za selo Pokrevenik i poslednje u centru sela gde se nakon 50 metara stiže do današnjeg odredišta. Domaćinstvo Tošić udaljeno je 318 km od Beograda i do njega možete stići za oko 3,5 sata lagane vožnje. Gde li su nam Tošići? Ima li koga? O, evo ih. Dobar dan, domaćini. Dobar dan, dragi gosti, dobrodošli. Bolje vas našli. Mi mislili nema nikog kad ono, cela porodica je tu. Dobar dan. Tako je, tako je. Divno. Svi smo tu da dočekamo naše drage goste. Vidim, gore dimi se odžak, znači nešto se već sprema. Trebalo bi. Vidjet ćemo. Srce mi zaigra kad nas deca dočekuju. Da zamolim vas, kao glavnu domaćicu, da čujemo s kim sve danas imamo čast. Ja sam Todora. Inače sam majka Nikole i Miloša. Ovo su mi snajke Maja i Dunja. Bogata baka. Hvala Bogu. A i mlada. Da će Bog još. Ovo mi je prvi unuk Đorđe, ovo mi je drugi Sergej i ovo mi je treći Pavle, najmlađi. Važno je napomenuti da smo stigli na sam početak vašeg poslovanja. Tako je, ovo će da bude svakako dobar početak, dobro medijski propraćen i s te strane, eto, dobrodošli u naš skromni dom. Ekskluzivna premijera. Tako je, tako je. Ali ono što je neizostavno na svakom porodičnom dočeku u Srbiji je da su deca nemirna i da plaču, a domaćice nasmejane i sa posluženjem dobrodošlice. Jel tako? Tako je. Ovo je posluženje za dobrodošlicu, domaće slatko od šljiva i rakija. Samo da pitam, ko je pravio slatko? Jesu li snajke makar pomagale? Pa jesu. Da. Hoće da pomogu? Hoće, normalno. To znači da su dobre. Dobre su, hvala Bogu. Da ih odmah pohvalim. Tako da izvolite za dobrodošlicu posluženje. Onda da se poslužimo. Da li može bolje od šljiva? Kako se samo cakle na suncu? Da pronađem najveću. Evo je. Samo izvolite. Bravo za snajke.
Ako vam se slatko sviđa, rakija će vjerovatno biti još bolja, još slađa. Ovu činiju sa šljivama mi ostavite za posle kad se ugase kamere. Dogovoreno, spakovat ćemo i celu teglu. Dogovoreno. Domaćini, da nazdravimo. Može, naravno. Od čega rekoste da je? Divlja kruška. I još divlje. Živeli. Živjeli. Dobrodošli još jednom. Dame, Živeli. za vaše slatko. Živeli, živeli. Deco, uzdravlje. Šta je staroplaninska divlja kruška? Tako je, divlja kruška skupljena naravno ručno, bez ikakvih ekstrakta, bez ikakvih aroma, tako da apsolutno prirodni proizvod. Putovali smo 4 sata iz Beograda. Prvo me je zapahnuo ovaj vazduh, onda me je pridiglo slatko i sad ova divlja kruška. Ja ću prosto da poletim. I to taman u obilazak smeštaja. Evo, izvolite. Pratim vas. Miloše, kakav idiličan pogled ka selu kao uvod u priču o smeštaju koji se nalazi u ovoj kući. Da, ovde je smeštaj. Ovo je stara porodična kuća koju smo renovirali, sredili i napravili za, tako reći, 7 do 8 čoveka da može da se smeste. Kaži mi, to podrazumeva da je tradicionalno građeno od blata, slame i kamena. Jeste, tako je. Samo smo morali malo da odradimo i fasadu i sve to, jer je ipak to sve staro i mora da se renovira. Jasno. Da bi se održalo. Vidim da su se ženske ruke umešale u sređivanje dvorišta, tu su i ove ljuljaške. Da li će sve to biti na raspolaganju i gostima? Tako je. Znači, ove ljulješke, terasa, dvorište, naravno, imamo ovamo i skaru. Aha. Za ako hoće neko baš da... Da sprema roštilj. Da sprema roštilj, mada ovde ne treba se sprema, ovde treba da se samo uživa. Miloše, da pogledamo kako je unutra. Ajde, dođite samo. Joj, kakve li su kafice na ovoj terasi i ujutru i predveče. Uz ovo sunce i vazduh, Tako je. odmor za dušu. Tako je, hajde, dođite, izvolite. Šta ti je prava staroplaninska kuća? Napolju toplo, a ovde taman, kao da je klima bila uključena. Pa jeste, dobra stvar kod kuća koje su napravljene od gline i od blata. Izolacija savršena. Da, savršena. Evo ovde vidite imamo smeštaj za 5 ljudi. Imamo ovako ove sa jednim za jednu osobu, a ovaj može da bude kao i bračni, a može i da se odvoja po potrebi. Za roditelje s 3 dece ili za grupu planinara? Da, znači može da se iskombinuje kako god treba. Ovde imamo orman sa peškirima, posteljinom, tako to je ovde. I naravno imamo pirotski ćilim. Zaštitni znak. Tako je. I na njemu ove mitske šare. Da. To daje posebnu toplinu ambijentu, a toplinu daje i grejanje. Radite cele godine. Trebalo bi da radimo cele godine, trudit ćemo se. A naravno trenutno grejanje nam je preko šporeta na drva i kvarcne peći koje ovde se nalazi. Kuća ima još jednu spavaću sobu. Ovde su 2 samca. Da, trenutno su još 2 samca. Možda ćemo da ubacimo još neki ležaj. Vidjet ćemo kako to zahteva i ljudi. Enterijer je čist i uredan, generalno sveden, ali suština dolaska kod vas nije zbog luksuznog smeštaja, već zbog predivne, luksuzne prirode Stare planine. Tako je. Gosti ovde mogu sami sebi da spremaju hranu, pa da pokažemo i gde. Opa, ozbiljna kuhinja. Da, imamo posuđe, znači kompletno je opremljena. Šolje, čaše. Tako je, sve je tu. Zajg. Voda, naravno, električni šporet i naravno i šporetna drva za grejanje koje koristimo. On i kuva i greje celu kuću uz pomoć kvarcne peći. Tako je, da. Ima troset za popodnevnu dremku. Pa naravno, ako hoće neko da odmori poslije hrane. I trpezarijski sto. U nastavku kuhinje je i kupatilo. Da, ovde je napravljen i WC sa tuš kabinom i naravno sa mašinom za veš. Domaćine Miloše, čast nam je što ste sa ekipom emisije Lepše od Pariza otvorili ponudu vašeg seosko-turističkog domaćinstva. Da li ste razmišljali o tome kakve će biti cene? Pa trenutno planiramo da bude po osobi ili po celom objektu, zavisno nekih 10 evra po osobi.
Izuzetno povoljno. Za 7 ljudi 70 evra noćenje. Tako, otprilike. I planiramo za porodice sa decom, za planinare. Svako je dobrodošao. Sjajno. Videli smo da ima grejanje, da radite cele godine. Da li su omogućeni internet i kablovska? Pokriveno je mrežom. Planiramo da uvedemo internet, modem naravno, i planiramo da i televiziju. Pošto je malo nezgodno za kablovsku, morat ćemo preko satelita ili tako nešto. Na kraju krajeva, ko dođe ovde, televizija mu ni ne treba. Tako je, ja mislim da uopšte ne treba TV pored ove prirode. Uz pomoć majke i vaših supruga planirate i ugostiteljski deo. Kako bi on funkcionisao u okviru smeštaja? Pa u razradi trenutno je sve to. Trebalo bi da vidimo da gostima pružimo možda doručak, ručak, večeru, zavisnosti od dogovora sa njima. Domaćice Todora, vi ste glavni i odgovorni za najukusnije zalogaje. Tako je. Šta pravite? Pravimo krompir sa rebarcima i suvim vratom. Prava hrana za planinske uslove. Jeste. Ovde mora da se jede jaka hrana. Normalno. Velike su planine. Treba da budemo sposobni da idemo preko njih, tako da nam treba dosta kalorije. Čuo sam da je u Dojkincima najbolji krompir. Pa nije tačno. Nego je ovde? Pa zavisi. I ovde ima više tu podneblje. U tim visočkim delovima uglavnom krompir je dobar. Na 800 metara? Jeste. Najslađi? Jeste, tako je. Da vidimo šta nam pravi podmladak. Snajka, ko je glavni, vi ili mladi gospodin? Đorđe. Đorđe. On je glavni Kuvar. kuvar. Uvek kada se radi sa pogačama. To je jako kreativno za decu. Tako je, vežbamo taman motoriku. Ovde spremamo presnu pogaču. Presna? Stara presna pogača. Ide brašno, soda bikarbona, malo soli i vode. Da vidimo kako se sprema. Ajde. Sipamo malo vode. Đorđe, dej pokaži kako se snalaziš. Nešto ti smeta ta kapa, bolje je skloni. Ajde da skinemo kapu. Sipaj sodu bikarbonu. Ajde, opa. Sad navali da Jedno mešaš. mesto. Evo ti so. Tako. Mislim da će ti ići lakše rukama. Samo malo da... Skloni tu varječu. Ajde, Đole, kreni. Đorđe, sad kreni punom snagom. Baka Todora, jel dobro radi? Uči se, uči se. Mislim da će ovo biti najslađa pogača koju smo jeli. Kad dečija kreativnost umeša vrste. Trebalo bi. Najvažnija stvar oko hrane je da svaka prava domaćica ima svoju baštu. Todora, šta sve gajite? Pa ja imam malo paradajsa, malo paprike i zeleni luk posebno. Aha, Pošto to puno volimo, uglavnom od njega pravimo salatice i vrlo je zdrav za dijabetičare pogotovo. a vi ste već nešto ubrali za salatu. Šta vam je to u Angliji? Pa evo, neki paradajz smo ubrali. Ima sigurno 700 grama. Pa moguće, sve je moguće. Baš su krupni. Koliko vidim i unuk bere. Pa on voli ove male, uglavnom je kruškastog oblika. Ima i okruga. Evo, izvolite. Možeš da ga poručiš. Lepo ručkaj. Đorđe, kakav je? Jel dobar? Jel sladak, srce? Hoćeš i meni da ubereš jedan? Ima samo ovakvi malo. Taman, mogu li da probam? Kako je lep. Evo tu ima još jedan dole ispod. Gosti takođe u bašti mogu ubrati šta im treba. Normalno, i to je sve zdravo, sve prirodno. Znači, eto, vidite, nije prskano. Navodnjavanje je znači od ozgo iz potoka. Evo, vidi se gde je kap po kap smo stavili i to je to. Tako, sad ga uhvatiš dole nisko i povučeš. Ajde zajedno. Bravo. Ko je veći? Ja. Ajde, izvolite, ali nosi to napred da se ne prljaš. Ovako, ovako nosiš. Ajde, ajde izlazi tamo. Todora, snajka ima snagu. Ima. Nije krhka gradska devojka. Radila na normi u Tigar. Svaka čast. Dobro, to ne mora. Znači, nema šale s tobom. Jeste.
I to je važno za seoski turizam. Šta da je došla neka kilava, pa šta da radite s njom? Sad mi recite, zašto se ova pogača zove presna? Presna je zato što je bez kvasca, domaća, bez aditiva i... To je važno jer se tako osete pravi ukusi. Da. Kaži nam šta planirate od domaće hrane da spremate gostima? Od mesa i mesnih prerađevina imamo u selu jagnjad, možemo to da ponudimo. Naravno, tu su i mlečni proizvodi. Mlečni proizvodi, naravno. Kozji, kravlji, ovde bilo kakav sir, to je idealno jer to sve ide na ispašu, to nema koncentrata, nema prihrane, nema dohrane, znači sve to čisto prirodno. A hrana je idealna, to nema šta da se komentariše. Vidimo, pogotovo kad sprema ovakav stručnjak. Da. Od malih nogu se uči šta su trud i rad. Uče se polako, a i vole, što je najbitnije, vole, da. Kad se krene ka jugoistoku, nema boljeg roštilja. Tako je, mi smo poznati na jugu da volimo roštilj koji je isključivo na ćumur. Sada spremamo malo dimljene slanine, sirove kobasice, rolovanog pilećeg belog mesa i biće pilećeg bataka. Milina. Nešto od proizvoda se može nabaviti u samom selu. Posebno jagnjetina i sušenica, odnosno dimljeno svinjsko meso. Sad, ima jedan problem. Televizija ima sliku, ali ne prenosi miris. Nema miris. Kad bi gledaoci osetili ovaj miris, odmah bi došli kod vas. Ali probat ćemo mi, pa ćemo im preneti utiske. Pošto smo ukuvali vodu i malo soli, dodali brašno, to se ukuvalo lepo. Sad možemo malo da ga promešamo, to jest da ga umešamo lepo, da postane kačamak. Vidim, to je kukuruzno brašno. Jeste, koje se melje, naravno, na vodenici. Znači integralno. Da. Tu nema greške. Tačno tako. A trebaju i jake ruke za ovo. Trebu. Nećemo da otkrivamo sve sastojke. Za ručkom ću pokušati da pogodim šta ide u staroplaninski... Kačamak. Čvarcima i sir. Da. I to staroplaninski sir. Da. Ne može savršenije. Stara planina je doživljaj koji se ne propušta, a domaćinstvo Tošić je gostoprinstvo koje se ne zaobilazi. Kada se spoje ta dva, dobijate idealan odmor. Sve što vam treba je na ovoj tabli. Nikola, ovaj vidikovac pruža mogućnost da se doživi magija Stare planine u punom sjaju. On ne postoji mnogo vremena unazad, ali je prodrmao turizam u Pokreveniku i okruženju. Tako je, ovo je jedan od naših dragulja koje imamo ovde na Staroj planini. Mi se trenutno nalazimo na vidikovcu Smilovica, koji je postao atraktivan poslednjih par godina, zahvaljujući čoveku koji je na čelu mesne zajednice Slavoljubu Kostadinoviću, koji je pokrenuo zapravo lavinu turizma koja tek sledi u našem kraju. Oko nas su Letnjikovci, a pored tebe skulptura jednog miroljubivog mede. Tako je, to je rad lokalnog umetnika koji je ne samo napravio ovu skulpturu medveda, već je poklonio i selu i orla kod česme, tako da smo i tekako ponosni i najbolja stvar zapravo da krasi ovaj vidikovac jeste jedno umetničko delo. Pred nama se proteže Zavojsko jezero i odavde je najlepši pogled na njegovu dužinu i njegovo vijuganje. Tako, ima dužinu oko 17 km i ta dužina zapravo dolazi u puni sjaj zapravo sa ove lokacije. A vidikovac je neverovatan, jer se iza tebe vidi... Stara planina, sve su ovo obronci Stare planine, Babin zub i najviša tačka Srbije Midžor. Čini mi se da je ono super mesto za fotografisanje. Jel možemo do tamo? Možemo, evo ovako. Postoji pano koji je postavljen ovde da ljudi mogu da naprave dobre fotografije, a i odakle se pruža i fantastičan pogled zapravo na Zavojsko jezero. Rekao bih da ovde pljušte selfie za uspomenu za čitav život. Moramo posle da ispoziramo.
Jeste, dosta ljudi dolazi ovde često da se slika, a dolaze kamperi koji vole da provedu ovde vreme. Kao što vidite, ima i dosta mesta gde može da se založi vatra, da se pripremi roštilj i da naravno sede, odmore, pripreme ručak i te neke stvari da iskoriste ovo mesto na najbolji mogući način. Nalazimo se na nekih 1000 metara nadmorske visine. Da, trenutno nadmorska visina nam je 1010 metara, gde se zapravo pruža ovaj sav pogled i gde se nalazi ova lokacija. A iza nas da prikažemo kako izgledaju vrhovi od preko 2100 metara. Tako je. Jedan od najviših vrhova Srbije. Vide se 3 vrha, od toga najviši, odnosno srednji vrh je Midžor. Zapravo to je najviši vrh posle jednog na jugu Srbije, to je najviši vrh. Da se divimo malo njegovoj belini i grandioznosti. Spustili smo se do samog jezera. Naoblačilo se, ali to je stara planina. 4 godišnje doba se promene u sat vremena. Tako je. Mi se nalazimo trenutno na brani Zavojskog jezera. Jezero je nastalo 1963. godine pregrađivanjem reke Visočice, ali je to sada nama jedan od bisera Stare planine, gde mi volimo često da se kupamo, da dolazimo tu da provodimo dane, kako 1. maj i neke druge praznike, tako i u letnjim mesecima kada su vrućine velike, onda tek volimo ovaj kraj da posećujemo. Uz ovu tirkizno-plavu boju vode je najlepše opuštanje, pogotovo za ribolovce. Tako je, na ovom jezeru dolaze ljudi koji vole da pecaju. Što se tiče fonda ribe, dosta je raznolik. Pored ribolova postoji varijanta da se obiđe jezero čamcem ili da se iznajme čamci, čak da se ide samostalno na jezeru, a postoji splavovi koji mogu da se iznajme tu da ljudi borave, da provedu dan, dva, čak i da noće na splavu, tako da postoje te varijante. Kontakt sa vodom je tu, a kad već pominjemo vodu, ti si nam poneo jedan poseban kamen nađen tu kod vašeg domaćinstva u Pokreveniku. Tako je. Obronci Stare planine su prepuni ovakvih kamena sa fosilima. Da li je to dokaz da je na ovom prostoru zapravo bio nekad neki praokean ili neko more? Svakako, mi smo ovaj kamen našli gde se vide školjke i ostaci fosili. Ljubitelji koji vole te stvari da istražuju mogu da dođu u naš kraj da vide ove prirodne lepote. Nedavnom izgradnjom jednog mosta ovom delu Stare planine postoje pristupačan i čuveni kanjon reke Temštice. Mostovi naravno povezuju ljude, pa su i nama sada omogućili tu varijantu da povežemo Zavojsko jezero sa kanjonom reke Temštice, zapravo i sa selom Temska i sa selom Topli Do koje je u podnožju Stare planine. Dragi Tošići, vi tek ulazite u seoski turizam, a ja danas stičem utisak kao da se bar deceniju bavite njime. Recite nam, šta vas je motivisalo da pokrenete sve ovo? Pa ovako, pre svega nas je motivisao taj deo što smo mi na obroncima Stare planine i što u blizini imamo dosta stvari koje mogu da se vide i koje mogu da se posete. Priroda je fantastična. Ova porodična kuća je bila dugi niz godina, da kažem, zapostavljena i onda onog trenutka kad smo počeli da sređujemo, da obnavljamo te stvari, videli smo potencijal u njoj. Značila je inicijativa i komšije Slavka Kostadinovića, predsjednika mesne zajednice, da se aktivira vrh Smilovica i na taj način pokrene dolazak prvih turista. Tako je, Slavko je jedan od prvih koji je počeo zapravo time da se bavi ovde, sređivanjem svog kapaciteta, dovođenjem ljudi sa strane. To je nama naravno dalo motivaciju dodatnu da kad bude veći broj ljudi došao da imamo smeštajne kapacitete gde mogu ljudi da prespavaju. Jel tako? Jel tako, Sergej? Potvrđuje. Jeste, Sergej, sve si nam objasnio. A da pitam vas, Todora, sad treba da dođu prvi gosti. Možda su već i bili. Nisu. Znači, ovo je baš premijere vašeg domaćinstva. Kažite nam, jel imate neku vrstu treme, bojazni, kako će sve biti kad dođu? Pa nemam, ja jednostavno kako bi se ja osjećala negde da odem, tako gledam da dočekam goste i to je to. To je vrlo praktično razmišljanje. Normalno, da dočekaš sa osmehom, sa dobrodošlicom, sa hranom, sa dobrom rečju i tako.
a ostalo priroda uradi sama, jel tako? Normalno. Kad vide ovaj pogled, Normalno. osete vazduh. Dobro, a kakvi su vam planovi za bližu i dalju budućnost? Naravno, ono što u ovom trenutku maštamo jeste da ovi smještajni kapaciteti budu popunjeni i da non stop ljudi dolaze u ovom našem kraju. Naše selo pruža dosta stvari, od domaćih sireva preko mlečnih proizvoda, naravno i mesnih proizvoda i u našem slučaju rakije. Tako da je ideja da se i kod nas i u drugim smještajnim kapacitetima proširi ta priča i da se od lokalnih meštana koji žive i proizvode stvari ovde kupuje taj domaći proizvod koji je pre svega prirodnim putem napravljen. Tako je, i onda da na taj način plasiramo proizvode dalje. Šta mislite? Da li ove fascinantne kamene ploče od kojih su napravljeni krovovi u Pokreveniku, a kojih ima u okolini u izobilju, mogu da se iskoriste kao turistički brend koji bi doveo još više gostiju? Eto, naše selo je u tom pogledu isto prepoznatljivo, tako da to može stvarno da bude naš brend i da budemo prepoznatljivi po tome i u našem kraju, a i van našeg kraja, odnosno širom Srbije, pa zašto da ne i širom sveta. Jel mogu još nešto za kraj vas, Todora, da pitam? Kaži. Kao ponosnu majku 2 sina i pre svega jednu srećnu baku. Jesam, hvala Bogu. Vi pamtite i neka vremena od pre 30 i više godina. Jeste li ikada pomišljali da ovde mogu da dođu turisti i da ih baš vi ugostite? Pa nisam pomišljala ja prvi put kad sam došla ovde, pošto ja nisam iz ovog sela. Kad sam prvi put došla, kod mene, na primjer, tamo u selu nema kamene ploče na kućama, ali vremenom se navikneš i onda počneš da prepoznaješ taj kvalitet i onda zavoliš jednostavno i onda pronađeš sebe u tome, sve uživaš jednostavno u sređivanju, menjanju i prostora i uređivanju i tako. Možemo li da zaključimo da sve ovo ne bi uspelo da nema podrške i saradnje sinova i čitave porodice? Normalno, to je osnovno koje treba da pođe čovek, znači deca su na prvom mestu pa sve ostalo. Budite jedni od prvih koji će okusiti čari pravog ruralnog turizma u domaćinstvu Tošić. Sve informacije o smeštaju nalaze se pred vama. Doživite Staru planinu na pravi način. Trpeza kod domaćina Tošića u Pokreveniku na Staroj planini. Todora, videli smo većinu jela kako ste spremali. Tako je. Ali nekako mi je najslađe da započnemo sa presovanom pogačom, u čijoj pripremi je pomagao unuk Đorđe. Ajde, izvolite. Jel rukama? Rukama, normalno. Hoćemo zajedno da odlomimo. Još je vruća. Pa normalno. Evo, ako kamera može da vidi, još se dimi. Kako se samo žuti. Evo, i pčele su došle da se posluže. Jeste, došle su. Bože, koliko je ukusna. A uz nju bismo mogli da dodamo i ove staroplaninske delikatese. Malo kaškavalja, suvo meso. Ovo je pirotski... Da. Pirotski kaškavalj, da. Uvek se obradujem pirotskom kačkavalju. I parče sušenice. Maznuću po ćošu od jednog i drugog pa da napravimo kao neki sendvič. U stvari staroplaninski kanape. Pogledajte kakav je. Šta kažete? Mogli bismo ovo da patentiramo pa da plasiramo i u Beogradu. Božanstven je. Ali hoćemo li da pređemo na pitu? Nismo gledali kako je spremate. Ona se u ovim krajevima zove banica. Banica. Miloše, jel mogu da te zamolim za jedno parčence? Opa, nešto se i zdravo zeleni. Taj manji deo može. Izvolite. Hvala. A sa banicom će da legne i salata. Sve iz bašte Tošića. Jeste. Kakav je samo paradajz. A zeleniš u banici je, da pogađam šta je sad aktuelno. Zelje nije, kopriva isto nije, znači blitva. Blitva, normalno. A, pogodio sam. Svaka čast. 10 poena. Ajmo na banicu. I to parčenci iz sredine gde je najviše blitve. Todora, kakav ste ovo čaroban sir stavili u banicu? To je staroplaninski kozji sir.
Ljudi moji, on otvara novu dimenziju ukusa Banice, a moram da pridružim i ovaj domaći paradajz. Obavezno. Bez paradajsa nikako. Tako je. Au, da vam kažem, ovo je sigurno među top 3 najbolja paradajza koja sam probao u čitavom serijalu Lepše od Pariza. Verujte. Šta je ovo? Ovo nije paradajz, ovo je neki desert. Da ne preskočimo kačamak. Nikola, da te zamolim za jednu kašiku. Naravno. Ali onako, proberi deo. Opa. Taman, nemoj više, jer ću posle morati do Midžora i nazad. Pavle, vidimo se kasnije kad se naspavaš. Već pod vilješkom mi se dopada što je kačamak tvrd. Da. Ali u kombinaciji sa čvarcima. Kad su klali svinje i kad je imalo čvarak, onda su obavezno gostili sebe. Au, kako ste ga spremili. Ovo je stvarno delikates. Ovo bi sad negde u Francuskoj koštalo Boga oca. Mada čvarci i kod nas već sada koštaju. A sir što je? Jel to isto koziji? To je mešanac kravlji i ovči. Kako je moćno jelo. Ne znam sad šta da radim sa sobom, ali kažu, klin se klinom izbija. Tu su rebarca sa staroplaninskim krompirom i roštilj. Normalno, samo izvolite. I prateće salate pa da se poslužimo. Normalno. Dok sam danas gledao u zavejani Midžor, sve vreme sam mislio na ovaj krompir. A rebarca što su, ovo vam je kao da kopate u rudniku pa naletite na zlatnu žicu. I salatu od praziluka. Večera se sigurno neću ljubiti. Možda samo prijateljski sam sa sobom. A kad je tako, tu su i belolučene paprike. Da. Evo jednu da izaberem. Koja je najtamnija? Da nju maznem. Ovako, ovo je u sredini. Jel ta? Da. I sa njom u paketu posuti beli luk. I krećemo u akciju napadom na krompir. Jel znate za onaj džak od 80 kila? Koliko god da košta. Nikola, jel može? Da mi spakujete jedan. Naravno, Piroćanci su poznati po tome da su škrti, ali ovom prilikom evo možemo spakovati evo bez ikakve novčane naknade. Ne, stavite u koju god hoćete valutu. Šalu na stranu da pridružimo krompiru mi ova rebarca za kompletan doživljaj. Ubija koliko je dobro. I da poletim sa parčetom belolučene. I zalogajem praziluka. Da vas nekako pohvalim. U muzici postoje razne strukture, a među najcenjenije spadaju simfonije. Vi ste nam priredili simfoniju ukusa za pamćenje, simfoniju darova Stare planine i vašeg kulinarskog umeća Todora, a i snaja i unuka. Predlažem da budućim gostima prepustim da uživaju u roštilju, a vama, Todora, sada moram da čestitam. Hvala. Tebi isto i samo da nastavite ovako, da vam bude uspešna prva sezona. U to ime da nazdravimo, pa da nastavimo da se služimo. Hoćemo skupa? Živeli. Živeli. Dragi naši Tošići, kao domaćine, početnike seoskog turizma staroplaninskog sela, vaša najveća vrednost je što osluškujete iskustva predaka i onoga što vam priroda daje i tako ostajete dostojni Staroj planini koja je čuvar onoga što kao narod treba da koristimo, ali i sačuvamo. Ekipa i ja ćemo vas uskoro posjetiti bez kamera, da uživamo u nekom drugom godišnjem dobu i vašem gostoprimstvu. A do tada vam želim svako dobro. Hvala da ste živi i zdravi i dođite nam opet da se vidimo i bit će nam zadovoljstvo da nam dođete. Uvek ste dobrodošli. Jedva čekam, a do tada ostajte nam zdravo i veselo. Hvala, doviđenja. Svako dobro.